sam Fifi, ne zaboravi me. Dobrodošli u moju baštu. Zdravo, Fifi! Šta to radiš? Stavljam ove pritke u zemlju pored svake biljke da bi im pomogla da se pravilno podignu. Meni ne trebaju pritke da stojim uspravno. Ja mogu da trčim, da skačem, mogu sve. Wow! Kakav skok? Da li si nekada igrao igru Skok u Vispi? A kako se to igra, Fifi? U toj igri pobeđuje onaj ko skoči najviše. To zvuči zabavno. Postoji još mnogo različitih igara kao što su trčanje, bacanje i... mirisnih milatica. Kako se zove? Postoji poseban dan kada se održavaju trke, igre i slične stvari. To je... Super! Da jeste, ali nisam na to mislila. Taj dan si brz i spreman. Skakanje? Ne, ta reč se odnosi na sve vrste igara kao što su trčanje, fudbal, vožnja bicikla. Da li ti znaš šta je? Sport! Tako je! Fifi, ne zaboravi me, je zaboravila. Znam. Zašto ne bismo organizovali naš sportski dan? Sa nagradama za pobednike! Nagrada! Vreme je da se spremimo. Spori! Da, šefe? Fifi organizuje sportski dan i mi ćemo da pobedimo. Šta ja da radim, šefe? Pomozi meni da se pripremim. Šta to praviš, Fifi? Služi za preskakanje. Danas je sportski dan. Zvuči baš zabavno. Tako je, šefe. Gore, pa dole i samo nastavite, šefe. Spori! Ovo će me zglječiti! Pomozi mi! Wow, Pip! Ovo je bilo super! Mi možemo mnogo bolje od toga, zar ne, Spori? Posle napornih priprema. Sada je tvoj red, Spori. Hajde, pokaži im što znaš. Nema veze, Spori. Tvoj je red, Stingo. Nema varanja, Stingo! Ali preskočio sam, zar ne? Da, ali cilj igre je da se preskoči, a ne da se preleti, Stingo. Glup sport. Stingo je diskvalifikovan, što znači da je Pip pobednik. Vreme je za našu sledeću igru. Zdravo, teta Lalo. Da li ste spremni? O, da! Vreme je za natezanje užeta. Devojčice, možete preći na moju stranu. Dečaci, na drugu. Prvi tim koji prevuče kanap na svoju stranu pobeđuje u ovoj igri. Sa Sporim na našoj strani sigurno ćemo pobediti. Toliko je težak da nema šanse da nas pomere. Vucite, cvetići, vucite! Šta to radiš, Stingo? Zasmejavam ih. Mi smo pobedili! Pokvarenih mi jagoda! Trka u džakovima je moja omiljena igra. A šta treba sad da se radi, šefe? Priprema?
Pozor! Krenite, cvetići! Ja, Tadat! Preskakanje prepona. Ovdje ću sigurno pobediti. Kako ti kažeš, šefe? Priprema! Pozor! Za! Mislim da sportski dan nije za mene. Svako je dobar u nečemu, Spori. Ne ja. Ja nisam dobar ni u čemu. Okej, sledi trka u nošenju jaja. Ura! Pažljivo i nemojte da razbijete jaje. Spremite se! Pozor! Krenite, cvetići! Ko je ovo uradio? Ja ću ga... Spori! Sačekaj samo da te dohvatim. Dođi ovamo, ti ljigavi pužu! Spori! Hajde da ovo uradimo ponovo. Zašto ovaj put ne uradimo bez jaja i kašika? Možeš ponovo da odbrojavaš, teta Lalo? Sa zadovoljstvom! Spori! Pozor! Krenite, cvetići! Spori, ti si heroj. Spori! Wow, Stingo! Toliko si brzo išao da si nas sve prestigao. Ko? Ja? Bingo, Stingo, pobedio sam! Naravno, ja sam to znao. Mislim da bi Spori trebao da dobije sve nagrade. On mi uhvatio kada sam krenula da padam u plato. Hvala ti, Spori. Pa, svi pobednici će dobiti medalju, ali Spori će dobiti najbolju. Posle svega, on je najbolji sportista. Pobeda nije toliko važna. Važno je učestvovati i dobro se zabavljati, ali biti sportista to je najvažnije. Ne zaboravi da dođeš uskoro.